Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati headball. Da povećam zvuk. Evo ga. Ići ovdje odmah vidimo ovcu jednu. Danas ćemo igrati Minecraft. Ne znam da li sam rekao headball, ali ako jesam izvinite, Minecraft. Vidimo ovcu, bježi. Ovčice, imam hranu za tebe. Čekaj, nije mi je napravio. Evo, sad sam uzeo. Ovčice. Imam hranu za tebe, budalo. Evo i tu kokoška. Ljudi, izvinite zbog ako se čuje ovog napucavanja, ja sam pojačao zvuk da se ne čuje. Tu moji brat i od njega prijatelji igraju nogomet. Vidimo prasiće, a treba će nam hrana. Danas mi se samo nešto pjeva. Postavio sam vunu. Na prvo će sad da bude. Nešto malo tako ide prase. U ovoj epizodi, ne znam, u ovoj epizodi odmah idemo u svinja mala. I ljudi, ako nađem odmah u prvoj epizodi dijamante ili šta, ne kažem da ću naći, ako slučajno nađem dijamante, slučajno. Ne znam ja da li ima uopće dijamante u ovoj igrici, na ovoj mapi. Vidimo, ima 3 ovce. Znači ako nađem puno metala i zlata i svega, nemojte misliti da sam ja bio u Game Mode 1 prije snimanja. Nisam, ne znam da li to uopće je moguće u Game Mode 1, ali ja mislim da je nemoguće. Ti mi daj hranu. Bubnjevi, sviraj. Opa, umrla. Evo ovu kožu ćemo sačuvati za kasnije. Ali ako će trebati, ja ću iskoristiti. Da idemo mi po drva, sad imamo 3 vune. Šta sad tu s ovim životinjama? Ja se nadam da ćemo naći metal u ovoj epizodi. Nadam se jer evo tu je već ugalj. Izvinite zbog toga. Moji brati tu igraju nogomet sa prijateljima, pa izvinite zbog toga. I seći ćemo ovo, ja ću biti glasniji, da se ne čuju samo oni. Kako se to čuje? Ja sam si pojačao do kraja. Imam ove slušalice, one velike, nemam one samo što ide u uho, nego oko uha. Tu sam si pojačao do kraja i na mobitel do kraja. Nešto su prestali. Valjda im otišla lopta. Ili mene je presluškivaju. Dobro, seći ćemo drva. Ima koja jabuka.
Spala jabuka. Nije. Ja nemam ništa. Zamisli sad nađemo nekog klika. Tu. Mene uvijek strah od tiju ovci. Idemo mi odmah u zemlju. Gdje ćemo? Ovdje. To je odmah i ugalj. Tu, da nam bude tunel. Odmah kao tu neki mali labirint. Šta je sad ovo? Ne znam, tu je neka rupa. Ne znam šta je sad ovo. Jao, tu je kamen. A ja nemam kramp. Možda se čak i preglasno čuje. Ali ipak ćemo malo smanjiti. I ovo ćemo da još iskopamo. Ali dobro se ja čujem. Imam slušalice. I ne brinite ništa. Mamam kana. Така neću se rukom. Šalim se. Neću se rukom. To bi trebalo 50 minuta. 50 minutica. Gram. Ne znam da li ćemo skratiti kad bude noć. Kad bude noć. Kad bude noć. Napravit ćemo jedna vrata, ali imamo 3. Samo mi se pjeva danas. Ja nemam dosta drveta. Ali imam krevet. Nećemo ništa da kratimo. Imamo krevet. Mali udobni. Jel je noć vani. Spavamo. Robin Hood. Skeleton. Čuje se skeleton. Gori, dobro je. Umro. Strele, treba će nam strele. Kopati ćemo kamena
da napravimo kameni mač, da iskopamo ugljena i da idemo u rudnik. Jej! Šalim se, ljudi. Opa. To je bilo to. Što se tiče ovaj epizod, vidimo se sljedeće. Ćao. Šalim se. Ne! Da, možemo još jedan kamen iskoristiti. Imam. Bok, šta ima kod tebe? Možeš ući ovdje kod mene ako nemaš već mamu ili tatu. Kameni krampić, sad ću da vas otkidam. Ljudi, dosta zeznje, idemo tu po... Idi, miči se. Sad imam kameni mač. Isto je krampi mač. Treba mi malo hrane, pa ja idem malo u rudnik. Opa, još uglja, jej, još kamena, jej. Kopamo. Kopat ćemo ovako dubinu. To je šljunak. Malo ćemo iskopati kamena. Izaći ćemo van vrlo lako i opušteno. Opušteno i profesionalno imam 19 kamena. Eto, idemo do 20. 5, 2, 3, 4, 5, 6. Idemo van. Tu se ide van. Da. Idemo da ispečemo hranu. Ljudi, izvinite, nešto mi se pjeva samo danas. Sad ću da prođem kroz vrata. Kaj sam ja pro. Ne znam šta mi je. Poludeo sam. Samo moram malo da vidim da li imam ja opće pamet. Ima nešto malo, ovo je tamo nakupan. Šalim se, ljudi. Već ćemo ovo. Idemo. Dok to ispečemo, idemo u rudnik. Uglja. Napravim kameni mač, otkidat ću vas ko zečeve. Stavim si to ovdje. Napravim malu baklju. Idemo sada u rudnik da je pokidamo. Gdje onda idemo? To je rudnik, ja mislim da ćemo naći metal lako.
O, i tu je rudnik, ali sad idemo ovaj. Jao, pogledajte ovo ljudi! Ljudi, sad znate da sam pro u ovoj igrici. Ja igram doma, onako, bez veze. Ja nisam uopće planirao da snimam, niti mi je to mi je bilo bez veze. Ja, onako, igram. Drugi dan. Evo. Ja velim bratu, pogledaj. Pogledaj, rekao, ne vjerujem ti. A imao sam dosta dijamanti. Imao sam jedno 8-9 dijamanti i nije mi je verovao. Ja nemam drveta. Da. Sad vidim. Da li vi vidite? Da, ne vidim niti ja. Idemo vidjeti igre. Da li vi to vidite? To je lava. Za milimetar. I prazna mi je baterija. I ljudi, ovo ću skratiti. I ja sam gore. Sad idem po punjač. Evo nas ljudi ponovo. Nisam se ništa pomaknuo, jedno malo sad. Trčao sam kao lud. Dole. Ne hupam. Uspao. Sad će i noć. I za milimetar. Kako sam se uplašio. Ljudi, je li vi znate kako ja snimam? Da vi to znate. Ja snimam epizodu. Stavim da ide. Stavljam ju na YouTube. I ona to odbrojava. Ja već drugi klip snimio i stavio to. 3 klipa mi se stavljaju na YouTube. Ali sam izbrisao jer nešto ne valja sa slušalicama onima. Sam nešto... ne znam. Kome smo zaspali na prazan želudac, sad ćemo da pojedemo ovo praseta. Što sam se najao, trbuh me boli. Da popijem lijekove. Eto, na ovom radnom stolu. Ovo je rudnik. Evo, sad idemo da vidimo što je u nama. Ali 100% nema ništa kod lave. Malo je to lave.
Kako sam se uplašio. Pavke su tu dolje. Valjda. Eno tamo. Koliko zlata. Idem po drvo i otišao je. Sad nije bilo za milimetar. Za žilimetar. Pa ću da vam objasnim što je žilimetar. Mili znači da idemo polako. Polako i padnemo za milimetar. Znači da idemo polako, ne idemo živčano i da onda padnemo. Nego polako. To je mili. A žili je živčano. Znači da živčano vozimo i da padnemo. To je žilimetar. Evo sa krampom ja idem što se našao. 4 komada će biti dovoljno. Ne. Za The Bridges 6 komada uzmemo. 6 komada. Kao što je Serbian i Full TV 6 komada. Gledam ga. Tu je Pavka. Koliko kockice 6, tako i on. Ti tu, Pavče, plašiš me. Odo ja u rudnik. I za malo da upadnem. Nemam uglja. Gdje možem? Ima tu odmah na početku. Uglja. I metala. Tamo ima. Ali mene prvo zanima šta ima kod lave. Nadam se da ima nešto. Ali ništa. 100% ništa. 99% nemoguće. Da nije ništa. 3 metala će biti dovoljno za zlato. Ne bi ja tamo da gledam. 1. 2. 'Ajde, brže, brže, 5, 3. Metalni kramp, gotovi ste. Mislim zlato i metal. Kačića napravi metalni kramp, gotovi ste svi. Neću da gledam tamo. To je iznenađenje. Nema ništa. 100%. 100%. Mogu se kladiti. Ju. Dijamant. Ja ovo dobro vidim ili dijamant. Crveni kamen. Možemo neke mašine praviti. Da ne idem stalno u rudnik.
Напримjer, sad kamena mi treba u kući, onda moram ići u rudnik i... Šta sad vi mislite, koliko je tu dijamanta? Ja mislim da ima još. Nema... Ne, zašto nema više? Ja bih htio 2 dijamanta kao i uvijek. U The Bridges, kad se nađe dijamant, tu su 2 dijamanta. Zlato. Stavimo prvi. Evo, jedan se već odmah potroši i ja idem po metal. Tu nećemo sad ići u drugoj epizodi. A druga epizoda je kasno. Sa metalom udaram metal. Sa metalnim krampom metal. Ja ne znam još. Na mobitelu nekako mi je teško to se kretati. Ali naučit ću se. Dugo nisam Minecrafta na mobitelu. Čim uzmem, ide sporiše. Čim stavim, ide brže. Koliko sad imamo metala? 5. Kapa je tu. Moramo nešto malo skratiti. Kaj je? Izvinite, evo, vratili smo se. Brzo. Ja to brzo. To će tu ostati kad će mi trebati. Kako sam se iznenadio. Ja uopće ovo nisam očekivao u prvoj epizodi. Ali dalje ćemo već biti profi. Biće dijamanata ko uglja. 100%. Još kad nađemo dijamant, reći ćemo, neću ga sad pokupiti, šta će mi, imam 64 zlatnih blokova. Tako ćemo biti bogati. Daj Bože. Pa možemo u blok. Što sve mi možemo napraviti? Jao. 2 ću da postavim. Dijamant odmah unutra. Vuna. Mogu da farbam vunu. Mogu dve. Obučeni smo ekstra. Metal. Ja mislim da ovdje ćemo da završimo klip. Dosta je bilo uzbuđenja. Još ćemo staviti samo ovo da se peče. Metal. 4 uglja. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.